Dobrodošli u novogodišnje izdanje emisije Farma, u svojevrsni omaž 2023. godine. U narednih 50 minuta podsjetit ćemo se reportaža koje su izazvale najviše interesovanja među gledaocima. Ostanite sa nama i uživajte u zaista inspirativnim pričama. Našu avanturu po Zlatiboru započeli smo u prošloj epizodi naše emisije. Ove nedelje je nastavljamo i vodimo vas na jednu farmu koju smo snimali pre skoro 10 godina. Šta se umeđu vremenu izdešavalo i kako danas izgleda, otkrivamo vam u minutima koji slede. Gospodina Radovana Stojanović je našeg današnjeg domaćina iz Krive Reke, stočarstvo je prosto odabralo. Članovi njegove porodice odvajkada su bili posvećeni poljoprivredi. Doduše, nekada su se ovdašnje zlatiborske porodice najviše bavile svaštarenjem. Na imanju je bilo mnogo različitih životinja i od svega se uzimalo toliko da ima dovoljno za sve. Međutim, kada je došlo vreme da naš sagovornik preuzme stvar u svoje ruke, rešio je da se specijalizuje za govedarstvo. 2003. pa i tad je zapravo samo rešeno je da sva telad koja se otele da ostavlja i tako i dan danas. Sad je se taj broj sa 4 krave uvećao na nekih 35-6 krava plus nekih ima 15 junica i bikova i teladi, šta ja znam, od ove godine možda ima 30 teladi, pa eto tako. Pa ovo je simentalska rasa, uglavnom kvalitet je time što se te krave osemenjavaju veštački i eto na takav način se dobijaju ova grla. S obzirom na činjenicu da se poslovna priča profesionalizovala i da se ozbiljno vodi računa o svemu, interesovalo nas je kako se snalaze za hranu za grla. Dok je to bio manji broj goveda na farmi, moglo je da se dosta, zapravo cela ta proizvodnja krmne hrane je podmirivala se sa našeg imanja. Sad to više nije slučaj, sad se uglavnom hrana kupuje. Ja sam poprilično sam ovde oko muže, oko teljenja, oko teladi, oko svega toga, tako da ne mogu ni ja mnogo da stignem da proizvedem te hrane. Uglavnom se hrana sada kupuje. To su deteline, šta ja znam, silaže i treber i tako, eto, uglavnom dosta toga se kupuje. Vuče jedno drugo, prosto meni je sad mnogo lakše nego kad sam imao svoju sobstvenu hranu, to prosto mi smo na 750 metara od Krisine, nije to toliko kvalitetna hrana, ne može krava da da neku količinu mleka, iako ima potencijal, ako vi nemate kvalitetno hranivo. Sad kad vi date siliranu detelinu, ona ima 30-40 litara, ja imam krava. Do skoro je dnevna količina mleka na ovoj farmi bila između 600 i 700 litara. Sada se ustalila na oko 500 litara dnevno, reče nam naš domaćin, i celokupnu količinu preuzima mlekara Spasojević iz Bajine Bašte, sa kojom gospodin Radovan ima izuzetnu saradnju već godinama. To je jedna manja mlekara gde vi imate neposredan kontakt sa vlasnikom mlekare, gde prosto jedni drugima i on izlaže meni njegove i ja njemu moje probleme i onda prosto često puta sednemo i popijemo kafu i razgovaramo se oko nekih plana, oko budućnosti, da li ulagati, da li proširivati, šta raditi sa sadom i u kom pravcu ići. Imamo poprilično solidnu cenu mleka, do pre par meseci to je bilo 75 dinara, sad je nešto pala ta cena, pala je u svim mlekarama, ali opet je to 4-5 dinara sigurno više u odnosu na ostale mlekare. Kada bez problema poslujete već godinama, zahvaljujući pouzdanom partneru poput ove mlekare za koju brojni stočari zaista imaju samo reči hvale, ne čudi što je gospodin Radovan bio u čudu kada je gledao proteste kolega pre par meseci. Ja nisam osetio, mislim, prosto njegovi kooperanti nismo osetili, nama je isplata 5. i 20. u mesecu, dva puta mesečno, tako da prosto kako on sad se bori, kako je to njemu da ostvari, to je njegovo, ali prosto mi to nismo uopšte apsolutno osetili. Prosto nismo mogli ni da verujemo da se dešava tako nešto na tržištu i kad nam ispričaju, ja znam, barem nisam verovao, eto mi. I trenutna situacija na tržištu žitarica, priznaje nam naš domaćin, ide mu na ruku.
Ratari i stočari sada su na suprotnim stranama. Dok jednom ne smrkne, drugom ne svane, kaže naš narod. Te tako sada jednima pad cena žitarica ozbiljno kvari računicu, dok je drugima pak čini boljom. Pa ove godine pojeftinilo je žito. Kukuruz je pojeftinio recimo na 20 dinara, evo ovde. Sad u Vojvodini je sigurno još jeftiniji, tako da se to isplati na nekih 67-8 dinara koliko litar mleka. Takav paritet nije bio odavno je sad. Naravno da su verovatno proizvođači kukuruza nezadovoljni, sigurno da jesu. S razlogom, opet sigurno, ali eto nama je, sad da kažemo, malo laknulo i malo nam je lakše. Pošto je sada već dosta godina naš sagovornik u ovom poslu, upitali smo ga kako je organizovao svoju proizvodnju. Sad negde je se postigao taj maksimum u kravama, tako da prosto sad mi je apsolutno sve jedno da li će biti muško ili žensko. Uglavnom sva se tela dostavljaju, ženska ide u priplod, krave se zamenjuju. Pošto je to malo brže, eksploatacija grla, jednostavno 4-5 laktacije ne mogu više da izdrže. I onda se prosto sve te krave koje nisu više za držanje, ne mogu da ostane iz nekih razloga ste, one imaju i povredu od... Zato što su prosto u takvim uslovima, su gde je beton, gde su vezani sistem. One se prodaju, a zamenjuju se mladim junicama. Muški oni idu negde do 600-700 kila telesne mase, tove se i onda se prodaju. Ove godine i njima dobra cena. One su negde oko 3 evra, tako da je to onako izuzetno dobra cena. Ove godine je bilo, sad opet je negde bio kvalitet žita i kvalitet hrane takav, da sam ove godine ono što sam ja ostvario, a odavno nije se to desilo, to je 1570 grama po grlu prirasta dnevno. Od 15 do 20 bikova godišnje izađe sa ove zlatiborske farme i sve se bez problema proda. Ovo je kombinovan tip, simentalac, to po meni ne može bez tova. Prosto, ako nemate to, onda bi verovatno držao neki mleći tip govečeta, ne bi držao nikako simentalca, ali jedno sa drugim, jedno drugo dopunjuje i onda je to mnogo lakše raditi prosto. Prodajete bikove, veći su obrt i veći obrt kapitala, je to tako. Ipak, da bi se sve obavilo na vreme i da bi farma uspešno poslovala, potrebno je puno predanog rada, a on je gotovo nemoguć bez jednog jako bitnog životnog pokretača. Bez ljubavi prema životinjama, prema ovom poslu, prema gazdinstvu ili prema mestu gde ste rođeni, ne možete raditi ovaj posao. To ko ne voli životinje ili ne voli krave, prosto ne može da ulazi u taj posao, nema govora. Pa ja sam prosto ispunjen, zadovoljan sam svojim poslom i to u svojim životom, onako kako sam ga živeo i proveo, okej mi je, ne mogu da kažem da sam nešto nezadovoljan. Ovo je sad trenutno kod mene nešto laganiji period, krave su se tu istelile, telac su podgajena, sve to ide, ali recimo imate kad se nađete u haosu, kad se po 2-3 tele dnevno i kad su telad mala pa jedno preko drugo, to je tek onako prosto iscrpljujuće i jako je teško dežurati, gledati krave noću, ustajati, teliti, to je neki, ali opet je to jedan jako lep događaj prosto kad vam se dešavaju prinove. Nosim još uvek, to mogu godinama da nosim, osjeća se malo već da 40. godine. Drugačije sam bio poletniji sa 33, ali dobro, još uvek se čovek mori i još uvek prosto volim to da radim. Kada imate ovakvog domaćina za sagovornika, prosto morate da ga upitate kakvi su mu planovi i kako vidi svoju farmu za koju godinu. Imam još uvek ambicije, sad vidjet ćemo gde će šta ići, sve je neizvesno, sve je teško. Ja sam negde se nosim mišlju da širim ovu proizvodnju, da pravim štalu za 50 ili za 100 krava, to je možda preambiciozno, ali prosto ajde, to su neke moje ideje, možda će se ostvariti, možda i neće. Ima tu dosta stvari koje su dosta ne izgledaju naivno i u stvari izgledaju naivno, ali su mnogo u nekom kasnijem periodu, to je recimo sama septička jama za 100 krava, to je ogromna investicija koju ja ne mogu, i svesno sam ne mogu to da isfinansira, nema govora. To je recimo neki problem skriven koji se ne vidi, a inače vrlo lako je obezbediti hranu za te stoku i obezbediti, sve tehnologija je unapredovala i sad sve strečujete u foliju, pravite kobasice, sve može da se reši, ali je recimo to neki barem meni problem i sa ovim brojem krava, tako da to izbrojavanje i sve
taj skladištenje, deponovanje đubreta, to su ogromni problemi u ovom poslu. S nadom da će uspeti da pronađe rešenje za taj problem, napuštamo ovu farmu u Krivoj Reci. Sigurni smo da ćemo se opet videti i družiti za koju godinu, a neka do tada sve teče glatko, kao i ovih par godina od naše prethodne posete i snimanja. Poznata je činjenica da iz Srbije gladan ne možeš otići. A takođe, poznata je činjenica da upravo srpski domaći gurmanluci, mlečni, mesni ili pak prerađevine od voća privlače svakoga da ponovo dođe u Srbiju. A kako i ne bi, kad samo zamislite jednu prosečnu srpsku trpezu, pogotovo krajem decembra, kada se ispred vas nađe pršuta, slanina, pančeta, šunka, razne kobasice, sirevi, mladi, stari ili kačkavalj. Voda kreće sama na usta, gotovo od same pomisli na sve ovo, zar ne? Zato nas i ne čudi kada najviše interesovanja među našim gledaocima izazove priča upravo o ljudima koji su u proizvodnji i preradi mesa dostigli visok nivo. Jedno domaćinstvo u Mladenovcu postalo je nadaleko poznato upravo po mesnim delikatesima, a naše skromno mišljenje je da nismo probali ukusnije nešto na našim putešestvima. A sigurni smo da i velika većina vas koja nas prati iz nedelje u nedelju zna o kome mislimo. Ne brinite, ovo nije reportaža iz rubrike Vremeplov i ne brinite, ne doživljavate nikakav dežavi. Pretpostavljamo da vam je ovaj par poznat. Takođe, domaćinska, prijateljska atmosfera kojom dočekuju goste nije se promenila. Ali uveravamo vas da smo došli kod našeg starog prijatelja Dejana Azdejkovića, poznatijeg kao Sokobanjac, pre par dana. Razlog za posetu čini nam se da nemamo bolji, jer prilog emitovan u našoj emisiji pre gotovo godinu dana izazvao je ogromno interesovanje. Te smo rešili da proverimo da li je gledanost tog priloga i brojni komentari koje smo dobijali imala i poslovnog efekta. A dešavalo se to da je posle emisije, na primjer, sve ono što sam imao od proizvoda, sve se prodalo u nekih 20 dana. I ti kupci koji su kupili tad su ostali verni do danas. Kad im treba, oni zovu, videli su da ima kvaliteta, da je to što ja radim, što smo snimili, što kaže i prošle godine. Tako da su videli to i ostali su verni i kupuju dan danas. Što kažem, iz svih delova Srbije, što iz Mladenovca. U principu, najviše se traže kad su slave. Slave Božić. Za Novu godinu, onako. Ali pretežno za slave i za Božić se traži suvo meso. Nova godina pretežno svi roštilj ili idu negde na doček ili nešto se dešava. Retko ko uzima suvo mesna to. Ali kažem, slave i Božić, to će da bude udarno. Pa standardno tu ide pečenica, vrat, slanina, kulen, njeguška kobasica i to je to nešto što najviše ide za te proslave i tako to manje. Mora da bude stalno. Nema više sad, prošle godine je možda i moglo tako, sad više ne može. Mora da ima stalno na lageru proizvoda. Znači, nema više da sad imamo, sad nemamo. To više ne može. Uzimaju da probaju sve. Znači, uzimaju, neko uzme da proba sve, neko uzme samo slaninu, kobasicu, kule, neko uzme samo kobasicu. U principu, u zadnje vreme, znači mesec dana, počeli su tako i Nog Sada, Bačke Palanke i tako da me zovu, da Indije, da im šaljem, razumeš, na tu stranu. Ovamo šaljem Jagodina, Niš dole, to je standardno, što kaže, to uzimaju. Ne nešto preterano, ali po potrebi kad im treba, zovu i poručuju, što kaže. Povećana potražnja za proizvodima Sokobanjca dovela su i do promena u privatnom životu našeg domaćina. Pre godinu dana bio je stalno zaposlen u jednoj firmi, dok je zbog svih dešavanja u poslednjih 365 dana odlučio da napusti posao i posveti se isključivo preradi mesa i daljem brendiranju svojih proizvoda. Jasno nam govori koliko je razlika u jednoj godini, u ovom periodu jesenjih slava imao je gotovo 5 puta više narudžbina. Znači, to se ubacuje meso, samo začini i to je to. I ljudi se vide da tu ja ništa ne eksperimentišem, da se ne ubacuje ništa kao u ostalim. Možda neko isto još ne radi to, ali ovim velikim radnjama ima svega, što kaže. I
Cene nisu nešto velike, tako da sam pristupačan što se toga tiče. Bar tako kažu kupci, nije to ništa strašno da kažem. Skrenuo je pažnju Dejan na svoje delikatese pre godinu dana nastupom na sajmu etnohrane i pića, a nedugo potom i u emisiji Farma. I činjenica je da je to imalo efekta da ljudi jednom naruče proizvode iz njegove pušnice. Međutim, situacija da mu se kupci konstantno vraćaju tražeći još i da već sada ima svoju stalnu armiju potrošača, govori da su proizvodi Sokobanjca zaista kvalitetni. A za dolazak do kvaliteta bitni su svi koraci. U principu svaku svinju koju kupim za preradu obavezno ide na proveru. Znači, provera mesa je obavezna, ne pridajemo slučaju ništa. Sad proizvode i nisam nešto povećao, jer kad bih povećao proizvode već to odlazi puno. Ne bi mogo ni da postignem, ni sve. Ovo što ima to je dovoljno, tako da taj asortiman što imamo to je to. Znači, što su bilo i prošle godine, znači kulen, kobasica, slanina, pečenica, vrat, but, standardno što kaže, ovčetine ima, da, goveđa, kobasica, ona kao sudžuk, nešto, i toga ima, tako da ostali smo na tome. Ipak, kako ne bi ova reportaža ličila na prethodnu snimljenu u ovom gazdinstvu, rešili smo da vam pokažemo i deo magije, odnosno kako to Dejan pravi kobasice, i to korak po korak. Naravno, prvi korak u spremanju se dogodio par dana pre dolaska naše ekipe. Pre toga ima znači standardno klanje, spremanje sirovine, panglovanje, znači i onda se sirovo meso, ta sirovina ide u preradu. Melje se, mašina za mešanje, začini standardno, punjenje i onda ide u pušnicu da se cedi. Kad se bude ocedila, tamo popodne negde će jedan dim, dva da se založi. I to je to. I onda tako polako svaki dan da se vodi računa, da se kontroliše, ona ne trpi veliku temperaturu, znači ide samo pomalo i onda u principu kad dođe negde, ne dođe ni pola, onda se izbacuje na vetar, na promaju i to je to. Sve to u malo više od pola minuta sublimirao naš sagovornik, a sada ćemo vam pokazati korak po korak. Naravno, prvo ide mlevenje mesa, posle koga sledi mešanje svih sastojaka, a kako nam Sokobanjac kaže, njegove kobasice su prvo od mesa, pa se dodaju samo začini. I to je sve. Da, mora kvalitet mesa, normalno, procenat neke masnoće i kvalitet mesa, paprike posebno. Papriku sam uzimao horgošku, u zadnje vreme sam počeo da uzimam i paprikovu iz Bezdana. Jako lepu boju daje, ukus kobasici. Druga stvar, ljuta paprika je, iz početka morao sam da naviknem kako ću, pošto je dosta ljuća nego ovo što sam uzimao. Tako da, videli ste i sami na snimku, što kažu sad, da mnogo lepo boju daje kobasici. I u principu kad se osuši biće lepo. Koliko mu je danas proces pravljenja kobasica lak i koliko uživa u njemu, jasno govori priča kako je sve to izgledalo dok nije kupio ove mašine. Pre ovih mašina nije nikako bilo. Mešalo se ručno, punilo se ručnim topom, to je trajalo. Mora još dvojica da mi pomažu kad to radim sve.
Znači, još ako je velika količina, to od mešanja pucaju ruke, znači mešaš jednom, dva put, tri put promešaš da bi to bilo kako treba. Sad je to mnogo lakše, što kaže, vremenom se kupile i mašine, jer mnogo olakšavaju iz mašine za mlevenje pravu mešalicu, iz mešalice pravu utopiju, napravite krug i čas posla. Pa onda ima 20 kila mesa, pola sata otprilike. Možda malo više sa mlevenjem i mešanjem, ali u punjenju pola sata, nije bilo duže. Kobasice koje je Dejan danas napunio tek krajem januara će biti spremne za degustaciju. Do tada će potencijalni kupci morati da se zadovolje raznim drugim džakonijama, pečenicom, pančetom, slaninom ili šta već preferiraju. Sokobanjčeve proizvode možete naručiti telefonom ili preko interneta, a nama ostaje samo da pitamo Dejana šta su njegovi planovi u narednom periodu. Još samo da završimo ovo što sam zaplanirao, tu još jednu pušnicu i ove krovići i ta još jedna nastrešnica i to će da bude neka posle sklop koji će da bude posle samo da se radi i to je to. Neće trebati ništa preko toga, neka velika industrija, to za sad ne razmišljamo o tome, znači ovo je mala prava industrija, što kaže, domaća. To je. Zato ja kažem, domaći su ovomesnati proizvodi. Mnogo što šta se i promenilo. Tu je nova nastrešnica, novi kanalizacioni odvodi, set noževa je postao bogatiji, novi proizvodi bi uskoro trebali da ugledaju tržište. Ali jedno se nije promenilo i uverava nas Dejan da nikada i neće. Kvalitet proizvoda i činjenica da će dragi goste, bili prijatelji ili kupci, dočekati širokog osmeha. KV Sadvisio je hibrid koji pripada FAO grupi 500. Stablo mu je srednje visine sa srednje visoko postavljenim klipom. U toku vegetacijonog perioda, Advisio će formirati veliki broj dugačkih, širokih, tamno-zelenih listova, samim tim imaće veliku asimilacijonu površinu, kao i izražen stay green efekat. U toku proizvodnog procesa, proizvođači će primetiti njegovo izuzetno rano cvetanje i oplodnju, kao i veoma teško zrno. KV Sadvisio je pripadnik naše Klima Control 3 grupe hibrida, čija je osnovna karakteristika upravo stabilnost, kao i tolerantnost na nepovoljne klimatske uslove. Pre svega mislim na niske temperature u početnim fazama razvoja kukuruza, kao i na vazdušnu i zemljišnu sušu u fazama oplodnje i nalivanja zrna, koje su u proizvodnji kukuruza najkritičnije faze. Za stabilnost, zato KVS. Nalazimo se ovde da bi videli kako izgleda na terenu suncokret 163 Pioniru, koji je meni ove godine bio najbolji i drugi su bili približno njemu, ali ovaj prinos u ovoj teškoj godini za proizvodnju, gde su vremenski uslovi bili loši, ogromni vetrovi, oluje, padavine, ostao je nepolegnut. Naprimjer, 163 je ove godine vrh. Imao sam prosek negde 3800 kila, na nekim njivama sam imao i preko 4, a neke 3600, 3500. Sve u svemu ja sam prezadovoljen. Sviđa mi se kroz 163, što je stabilan, ima jak horenov sistem i mora da ima dobar sklop. Glave su pune, lepo završene, nema tu praznih zrna, sve je glava napunjena od početka do kraja. Znači mi mnogo, zato što je ekspres hibrid, ovde u našem području mi uzimamo pod zakup zemljište i dosta je zakorovljeno. Moramo ga prskati bar dva puta u tim njivama koje uzmemo da bi njiva bila čista i da bi se on pravilno razvijao. Pa u narednu sezonu sigurno 80% biće od 163, jer nešto što je dobro ne treba menjati. Možda ću da ubacim nove hibride koji dolaze, ali nova generacija su sve bolje i bolje. Ja i kukuruz i suncokret samo sejem Pionir.
Pametan izbor. KVS hibridi kukuruza, tolerantni na sušu i visoke temperature. Predstavljamo vam grupu hibrida Klima Control 3, KVS Lauro, KVS Hipolito, KVS Don Juan, KVS Incantio, KVS Advisio, KVS Fascinato. Pametan izbor za sigurno leto. KVS. Sejemo budućnost od 1856. Tokom svih ovih godina, više od dve decenije, a i broj epizoda govori u prilog tome, naša emisija ima za cilj da širokom auditorijumu prenese manje ili više uspešne prakse primenjene u sektoru agrara, kako bi zainteresovani imali uvid da li i koliko greše u svojim proračunima i šta mogu popraviti kako bi krajnji rezultati bili još bolji. Tragajući za svetim gralom, receptom uspeha u poljoprivrednoj proizvodnji, jasno je uvek bilo da bez sigurnog plasmana uspešan biznis ne postoji. Upravo zbog te činjenice, mnogo lakša početna pozicija bila je ljudi koji žive u blizini najvećeg domaćeg tržišta, beogradskog tržišta, koji žargonski rečeno može da proguta gotovo sve. Žitelji gročanskih sela slažu se u tome i bez obzira na činjenicu da je svake godine sve teža i skuplja proizvodnja voća i povrća, situacija da im treba tek nekoliko desetina minuta da dođu do kupaca i da iz godine u godinu znaju da će sve što proizvedu imati i gde da prodaju, čini da sanjaju spokojne snove. Dokazano uspešnu praksu ne treba ni menjati, zar ne? Ukratko se tako može reći za početak u poljoprivrednim vodama gospodina Aleksandra Moravčevića iz Zaklopače, koji nije imao mnogo nedoumica kojim poslom bi trebalo da se bavi. Osunčane padine gročanske opštine oduvek su bile krcate voćarskim zasadima. Blizina velikog beogradskog tržišta je vapila za kvalitetnim plodovima, te je ovaj domaćin imao laki izbor i odlučio da će voćarstvo i povrtarstvo biti glavni izvor prihoda njegove porodice. Odlučeno je odavno, još su preci odlučili da se bave tom poljoprivrednom proizvodnjom. Ja sam samo nastavio, bilo mi je žao posle završenog fakulteta da to zapostavim i onda sam zaplovio to i trudio sam se da to bude jako profesionalno, da bi bio prepoznat i na tržištu, a ovo područje je Bogom dano, blizina Beograda naravno, tu je Dunav i onda bukvalno kad se sve te pozicije ukrste dobijemo jednu dobru proizvodnju kvalitetnu. Bavimo se, dakle, evo, to je povrtarstvo, voćarstvo i nadamo se da ćemo otvoriti neku sutra mini preradu da bismo te proizvode plasirali, što je jako bitna stvar. Nije samo imati taj prvi primarni proizvod, već i taj neki sekundarni, da li će to sutra biti ajvar ili neki džemovi, sutra možda i neke voćne rakije da se organizuje neka destilerija, da bi se to diglo na neki viši nivo i da bi to išlo svojim tokom, jer nije nemoguće. Samo čovjek treba da počne da radi, ne samo da sanje, nego i da radi. I konstantan rad unazad 20, 30, 40 godina daje rezultate. Jasno je šta stavlja osmeh na lice našem sagovorniku. Trud i rad koji godinama ulaže u proizvodnju donose rezultate. Zato i ne strahuje kada treba da zakorači u nove izazove, jer je rad uvek donosio rezultat i nema razloga da se to u budućnosti i promeni. Stoga i kada je razmišljao o podizanju plastenika nije imao nedoumicu, a naglašava da je iskoristio svaki vid pomoći od strane države i da na taj segment svako treba da obrati pažnju. Pa imamo ova tri plastenika, zahvaljujući naravno da pohvalim institucije, ljudi trebaju da konkurišu, da jednostavno nije nemoguće dobiti nešto, ali potrebno je konkurisati i onda tu su neki plastenici na nekih 20 ari. Ono što nam fali to je na primjer neko grejanje da bismo još ranije izbacili tu proizvodnju, a što se tiče voćarske proizvodnje to je proizvodnja nekih 15 hektara raznih kultura od kajsija, šljiva, grožđa. Tako da uglavnom trudimo se da imamo, nije to svaštarenje što ljudi kaže, pa ti svaštariš. To je na određenim površinama, dakle da se kontroliše ta proizvodnja i da imamo jedan dobar rod i da ponudimo kupcima raznoliku robu. Definitivno, proizvodnja na 15 hektara površine kojom se bavi naš domaćin ne mogu se svesti na puko svaštarenje. Jednostavno, nuđenje tržištu velike količine robe za koju dokazano imaju tražnju iziskuje planiranje svakog momenta proizvodnje. I kada je u pitanju bavljanje voćarstvom, tu nema mnogo filozofije jer je vek eksploatacije zasada mnogo duži. Međutim, kada je u pitanju povrtarska proizvodnja, tu iz sezone u sezonu Moravčevići osluškuju tržište za čime postoji najveća tražnja.
Ove godine u plastenicima se našla paprika i paradajz. Pa imamo dve proizvodne sezone, dakle trudimo se da izbacimo dve kulture. Što se tiče udarnih kultura, to je paprika i paradajz. Sve to kreće u martu mesecu, već posle 22. marta se sve to sadi i onda to ide svojim tokom, vezuje se jeli navodnjavanje. Trudimo se da što manje hemije ubacujemo i ne mogu da kažem da je organska proizvodnja, ali trudimo se baš izbog kupaca i mi jedemo tu robu da što manje upotrebujemo tih herbicida, pesticida i da to iznesemo na tržište da bude kvalitetno. Proizvodnja teče, dakle kada se zasadi, posle 60 dana imamo te prve proizvode, bumbari oprašuju i onda bukvalno traje, evo, prošle godine smo imali do decembra, sad je novembar, opet imamo eto, proizvode. Klima jeste se možda promenila, ide nam na ruku, da kažemo. Nije da ne ide, ide na ruku i baš iz razloga što su to u pitanju plastenici, imamo tu neku kontrolisanu proizvodnju. Ne zavisimo, dakle, od tih nepogoda. Sezona je prošla baš kako treba, ističe naš sagovornik, možda čak i malo bolje, s obzirom na činjenicu da je topla jesen produžila i sezonu berbe. Mi smo došli u vreme kada je sezona gotovo na svom kraju i poslednje paprike se beru sa svojih grana. Bilo je dosta robe, dosta može, evo kažem, još uvek berba traje, poprilično je bilo. Sezona je dobro protekla. Imali smo malo problem sa tom radnom snagom, kao i svi što imaju problem. Ljudi su otišli da rade neke bolje možda poslove, ovo jeste težak, jako težak posao, zahteva dosta odricanja i rada. Ali roba je zadovoljavajuća, kvalitet, prinosi, sve je ono što se kaže na nekom dobrom nivou. I sada dolazimo do najbitnijeg momenta u celom procesu proizvodnje, do plasmana robe. A jasno je koliko znači činjenica Moravčevićima da na samo 15 minuta udaljenosti od svojih plastenika plasiraju svu svoju robu. Mnogo znači, imamo svoju tezgu na Dušanovačkoj pijaci, tamo prodajemo, imamo svoje stalne mušterije. Imamo i neke firme koje kupuju od nas pa dalje distribuiraju to online po Beogradu. Tako da imamo jako veliku prednost što smo tu blizu grada i to mnogo znači. Malo je čak i koliko proizvedu robe, ističe naš domaćin. Ali iako imaju želju, nemaju mogućnost povećanja proizvodnje usled nedostatka radne snage. Uostalom, današnja realnost u poljoprivredi je da se proširite do nivoa koliko porodica može da postigne. A trenutno su na tom nivou Moravčevići. To je jedan održivi način, što kaže, poslovanja. Jeste viša cena, jeste sve to stoji. Trudimo se da što više proizvedemo. Čak imamo malo robe u odnosu kolika je potražnja. Ali ne smemo da se usudimo da proširimo kapacitete baš iz tog razloga što je nedostatak radne snage u pitanju. Dakle, onda bi trpeli na kvalitetu i ostalim stvarima, a to mi ne želimo. Jedini održivi koncept je da ima radne snage, da opet treba razmišljati u smeru da se ta radna snaga uveze, možda iz Indije ili tako dalje, ali to opet treba na nivou nekih viših instanci da se pokrene. Opet moramo mi kao proizvođači da budemo neki inicijatori da kažemo imamo problem, hajde da krenemo da ga rešavamo. Mogli smo na licu mesta da se uverimo da ovaj proizvođač odudara od većine svojih kolega. Njemu je osmeh na licu konstantno prisutan, a to je danas izuzetno teško. O problemima proizvodnje ne želi da priča. Naravno, ima i njih koliko vam volja. Uglavnom se sve svodi na značajno poskupljenje proizvodnje u poslednjih par godina. Ali pre svega ističe ovaj poljoprivrednik da su svi problemi rešivi i dodaje da je jedan od načina i udruživanje. Ono što bih istakao, isplativa je jedna i druga proizvodnja, ali da bi se ostvario neki konkretan profit, potrebno je da se ljudi udruže, da naprave te neke svoje zadruge, neke svoje kooperative kao u Italiji. Opet kažem, dakle, treba samo prepisati, otići i videti. Oni su napravili ljudi kooperative gde 20, 30, 50 proizvođača ima jednu svoju veliku hladnjaču, ima svoju prodaju, svoj marketing i tu je uspeh. Ovo jeste, da kažemo, održivo, ali postavlja se pitanje dok će biti održivo. Ako se ne udružimo, mi sami sebi ćemo napraviti gubitak. Ipak, koncept udruživanja je za naše proizvođače još uvek svojevrsna tabu tema. U teoriji su mnogi za to, ali kad treba realizovati sve to i u praksi, jave se problemi. Na sreću, naš sagovornik je okružen proizvođačima koji razmišljaju kao i on i čini se da nije daleko dan kada će na tržištu nastupiti udružen sa svojim kolegama. Pa ono što je bitno, postoje dosta dobrih projekata koje država finansira i već smo se okupili određeni poljoprivredni proizvođači da mi apliciramo za neke te, na primjer ima Svetska banka, to je jako dobar projekat i oni će u 2024. napraviti jednu dobru priču gde će
proizvođači koji budu želeli da se udruže, njih će finansirati preko te svetske banke i to treba iskoristiti, prepoznati tu prednost da bismo mogli da napravimo nešto što je prepoznatljivo i za ovo naše tržište i za Srbiju i tako dalje. Ipak nije udruživanje jedino na čemu radi gospodin Moravčević. U planu je da se jedan plastenik prenameni za drugi vid proizvodnje. Ja mislim da će tu biti malina. Tržište je to, opet da kažem, treba se rukovoditi tržištem. Ako tržište to traži, sada je malina 700 dinara iz tih plastenika. Ja se nadam da ću bar u jednom plasteniku već sledeće godine posaditi tu malinu, da eto, malo čovjek opet treba da malo istraži tržište i vidi da je to isplativo i treba čovjek da se menja. Ja se nadam da ću to uraditi. Osmeh na lice, zasukati rukave i strateškim planiranjem, uspjeh je zagarantovan, poentira za kraj naš sagovornik. Bavljanje voćarstvom i povrtarstvom donosi mu mir u glavi, svoje gazda, na posao ne mora da žuri, bitno je samo da se sve završi na vreme, a to je aspekt koji mu najviše prija. Ne želi da gleda negativno na bilo koji problem, već smatra da je to šansa za novu lekciju. A sa dovoljno nakupljenog iskustva tokom ovih godina, ne strepi da projekti koje je zamislio u budućnosti i neće biti uspešno ostvaren. Svaka čast na ovakvom stavu i puno sreće u daljem poslovanju. Pre punih 6 godina naša novinarska ekipa zabeležila je jednu od najljućih priča na terenu. Nije je takvim činio karakter naših domaćina, već njihova proizvodnja, koja nas je baš dobro znojila i zabavila. Rešili smo da se ponovo vratimo protagonistima priče zvane Fatalni začini i otkrijemo šta se kod njih trenutno krčka. Ostanite sa nama i saznaćete i vi. Jednog sunčanog jesenjeg dana 2017. godine naša novinarska ekipa bila je gost jednog od glavnih protagonista poslovne priče koja je nazvana Fatalni začini. U selu Vukićevica kraj Obrenovca tada nas je dočekao gospodin Milan Babić i objasnio kada je ušao u priču sa najljućim papričicama na svetu, kako se one proizvode i naravno da bismo razumeli o čemu se zaista radi i ispitali svoj prag tolerancije na ljutinu, na kraju smo ih degustirali. Iskreni da budemo, i danas se sećamo žara u ustima i suza u očima, ali pre svega pamtimo vrhunsku zabavu. Zato se na početku ove reportaže podsjećamo kako je to tada izgledalo. Ovaj insert nam je oduvek posebno drag, a saznanje da nas je sagovornik gospodin Milan napustio pre 2 godine, ove kadrove učinilo je još bitnijim. Ipak, njegov prijatelj i poslovni partner sa kojim je pomerao granice ljutine, rešio da se tu priča ne završi, nego da sa istim entuzijazmom nastavi da radi. Tako da možemo da kažemo da se u Fatalnim začinima i dalje opasno ljuto krčka. Ovog puta upoznajemo gospodina Aleksandra Velimirovića, koji će vam odmah reći kako je njihova priča počela, ali i šta su vremenom otkrili. Započeli smo sa ljutim programom, čak bilo je mnogo ljutih programa, ali smo kasnije shvatili da nije, iako većina ljudi tvrdi da jede ljuto i da može da podnese ljuto, ipak na tim sajmovima i na degustacijama smo shvatili da dobar deo ljudi voli da preteruje. I onda smo u stvari napravili 3 kategorije ljutine za devojčice, za dečake i za čvrste momke. I tako su na šaljiv način naši domaćini kategorizovali ljutinu, a praksa im je pokazala da se najviše traže proizvodi srednje ljutine. Iako kupci očigledno imaju neke favorite, red je da čujemo šta se sve proizvodi. Fatalni začini uglavnom nude gotov prerađen proizvod. To je i bila ideja od samog početka, da ne gajimo
bilo šta, papriku, paradajz, pa da ga nudimo na pijaci. Nego da se to lepo, da kažem, završi, da se napravi jedan proizvod koji bi mogao da se koristi u kuhinji, u svakoj kuhinji. I tu imamo od vrlo blago ljutih stvari do ekstremno ljutih. I imamo slatki program i imamo neke mešavine slatko-ljutih. Znači, jedna od stvari koju smo uveli kao slatki program je džem od kestera, na primer, koji uopšte nije ljut. Jedna od stvari koja uopšte nije ljuta, nije ni slatka, bar ne previše, je paradajz sušen, dimljen u maslinovom ulju. Paradajz kao takav u sebi sadrži sastojak koji je u stvari peti ukus. Postoji, ja sam do pre par godina znao za četiri, slatko, slano, kiselo i gorko. Ali sam kasnije saznao da postoji i umame koji je zvanično priznat kao ukus pre možda nekih 30-40 godina, a u stvari ispostavlja se da ga ima relativno mnogo u paradajzu. Tako da ljudi koji vole paradajz, bilo u sirovom stanju, bilo u nekom usušenom, gde je taj umame možda i skoncentrisan više, imaju tu neku crtu da vole umame. Neko voli slatko, neko voli kiselo, neko voli gorko, jel? Pored izazova koje sami sebi namećemo i pomeramo granice ljutine kada degustiramo ove proizvode, uvek dosta toga i saznamo kada je u pitanju uzgoj egzotičnih papričica u razgovoru sa protagonistima fatalnih začina. Te paprike su uglavnom, koje mi gajimo, su uglavnom tropske i subtropske biljke. Klima je takva kakva jeste, promenila se definitivno u poslednjih možda 10-15 godina i više liči na neku tropsku, tako da je gajenje ovih sorti, ajde da kažemo, malo jednostavnije nego recimo što je bilo pre 10-15 godina. U svakom slučaju, sama priprema za sadnju zahteva određenu pažnju. Mora to seme da se drži, odnosno kada se poseje, kada se stavi u kontejnere, mora da se drži na relativno visokoj temperaturi. Mi smo otprilike držali na nekih 28-29 stepeni temperaturu zemlje. I tada to seme najbolje klija i biljka bude najzdravija i najlepša, jel? Kada to već jednom dostigne, ne znam, neki 10-15 centimetara, onda može da ide napolje, na njivu ili, zavisi od sorte, ili u plastenik, i onda može da raste i u našoj klimi. Ali te paprike imaju bitno drugačije ukuse od ovih paprika na koje smo mi navikli. Jer, ne znam, valjda je ta neka tropska i subtropska klima uticala da one imaju, eto, ajde, bitno drugačiji ukus. Tako da, osim ljutine, u tim paprikama može čovjek da uživa i u različitim ukusima. Oko 2-3 tone tih papričica se proizvede godišnje za potrebe prerade, reče nam naš sagovornik, i sve bez problema nađe put do ljubitelja egzotičnih ukusa. Ima tržište, ima, ajde da kažemo, čak i konkurencije, ne bih da ih pominjem, ali znaju oni ko su. I pojavljuje se sve više tih nekih mladih entuzijasta koji vole ljuto i koji žele da pruže svoju neku verziju ljutine. Jer praktično vi sa tim sirovinama koje su, ajde, prilično su izdašne u smislu ukusa, mirisa, boje i naravno ljutine,
vi možete igrajući se dobiti mnogo toga. Neka već utabana staza za promociju domaćih brendova su razni sajmovi, bazari koji se organizuju u većim gradovima, na kojima novi proizvođači ispituju tržište i upoznaju kupce sa svojom ponudom. Da li je to i dalje put za fatalne začine? Mi i dalje izlazimo i na noćne markete i na bazare i na sajmove i tako dalje, ali nije nam cilj da se time bavimo večno. Ideja je da se uđe u neke prodavnice, u lance. Definitivno postoji tražnja i u svetu i kod naših komšija. Tako da neki put razvoja fatalnih začina vidim kao odlazak i na druga tržišta. Da se definitivno spremaju za naredne korake koji će brend podići na još višu lestvicu, ukazuje i mesto u Banjanima gde smo se našli. Ovde će biti baza. Tu će, iza mene će biti podignut pogon u kome će se raditi prerada tih paprika i paradajza za sada. Vidjet ćemo, možda će vreme doneti još nešto, još neku drugu egzotiku. Sigurni smo da će iznenađenja biti, jer nam gospodin Aleksandar reče da se i sada neretko desi da tokom kreativnog procesa proizvodnje nastane nešto što nisu očekivali. S vremena na vreme mi napravimo nešto novo. E sad, dešava se, čak može se reći vrlo često, da nov proizvod nastane kao greška. Praveći neki od proizvoda koje smo, sa kojim smo već, koji je već standardan u našem asortimanu, tokom procesa proizvodnje, jer sve se to radi praktično ručno. Jel? Živi ljudi greše. I onda smo pre par godina imali proizvod koji se zvao fatalni promašaj, koji ne možemo više da napravimo jer ne znamo kako smo ga napravili. Imamo sos koji se zove radostan dan, koji znamo kako smo ga napravili, ali je isto nastao greškom. Tako da ne sumnjam da će biti novih proizvoda i već imamo nešto u planu, ali da li će to nešto ispasti dobro ili ne, teško je reći dok se ne proba. Dok sa nestrpljenjem čekamo neke nove proizvode, do tada uživamo u ovima koji su već deo ponude i koje volimo. Zaista za svačiji ukus i prag ljutine ima nešto. Na vama je samo da probate, uplovite u svet neverovatnih egzotičnih ukusa i pridružit ćete se odmah zajednici ljubitelja fatalnih začina. A mi naredni susret sa našim domaćinom gospodinom Aleksandrom zakazujemo čim pogon u Banjanima krene sa radom. I to bi bilo sve za ovo novogodišnje izdanje emisije Farm. Za kraj vam želim da vam nova godina donese puno uspeha, sreće i pogotovo zdravlje. A naše ekipe će biti tu za vas, krstarit će i u narednoj godini Srbijom i donositi vam nove reportaže iz sveta srpskog agrara.